Manga! Manga! Trip! Trip! Jej! Pre nekoliko dana stigao sam u bušmansko pleme Hadzabe, smešteno u surovom području oko slanog jezera Eyasi, na severu Tanzanije. Za ovo kratko vreme koliko živim sa njima, prošli smo mnogo toga zajedno. Učili smo jedni od drugih, išli u lov, jeli agupe, odnosno vrstu afričke palente, med koji smo pronašli u stablima retkog drveća, ali i lovinu, poput kornjače i minijaturnog primata galagije. Mogu vam reći da je ukusno. Nije jako. Nešto između belog mesa i ribe. Najbliže selo za koje se može reći da je neka vrsta civilizacije udaljeno je oko 50 km, preko suvog, surovog i negostoljubivog Serengeti platoa. To mi baš i nije neko pametno rešenje, pa sam odlučio da krenem ka jednom od plemena, koje živi na nekih par sati hoda od Bušmana. To pleme su čuveni Masaji i oni sa Bušmanima dele ove izolovane i nepristupačne zabiti Tanzanije. A zašto bih i napuštao Bušmane? Razlog je jednostavan. Danas mi je rođendan i hoću da ga proslavim sa novim prijateljima. Pa nam za to slavlje treba nešto konkretno. Konkretno znači hrana. A ovih dana baš nismo imali sreće u lovu, pa je odlazak od Masaija i kupovina jarca jedino pravo rešenje. Masaji nisu dozvolili snimanje, pa čim sam kupio jarca, odmah sam krenuo nazad, kod svojih Bušmana. Par sati kasnije, konačno sam se vratio, sa definitivno najvrednijim poklonom koji sam mogao da donesem. Ajde. Idemo polako. Ajde, šta si tamo? Ajde. Alako. Alako. Alaba mi kujte dana. Alaba. Po njihovoj reakciji to i vidim. Alako. Jako retko imaju priliku da jedu i kozu, i da jedu meso, i da jedu kukuruz. Tako da sam pored kukuruza i kačamaka koji smo danas jeli, evo uspio da im i pronađem i kozu. Tako da idemo. Ajde idemo. Ajmo. Ajde Alako. Biće prava gozba. Da ne bude zabune, ovo nije koza već jarac, ali verujem da to u ovoj situaciji uopšte nije bitno. Najbitnija je njihova reakcija i sreća što će danas konačno jesti nešto konkretno posle ko zna koliko dana ili nedelja bez pravog obroka. Nakon što su izrazili posebnu zahvalnost zbog ovog mog poklona, spustili su se sa jarcem do drveta nadomak kampa, gde će ga privezati i gde će na njegovu žalost biti dok ne dođe vreme ručku. A za prethodnih 5 sati koliko sam bio van kampa, lovci su u lovu pronašli preostalo mladunče galagije, nedaleko od mesta gde smo juče ulovili njegovu majku. Naravno, samo su čekali momenat da ga pojedu, ali na moje insistiranje odgovorio sam ih od toga, jer doneo sam im jarca i na taj način spasao život ovom krznenom stvorenju. Barem danas. Ovo je Čača. Nažalost moram kažem to je ono što smo pojeli. Pojeli smo njegovu majku i mlađeg brata, ali šta radim. Ovo je neka vrsta, ja sam to par puta spomenuo da je ovo neka vrsta glodara, međutim oni mi govore da je to neka vrsta primata i da je kao oni ga nazivaju bush baby, što bi u suštini u prevodu bilo beba iz grmlja i pripada nekoj vrsti majmuna. Nisam siguran šta je, ali ću pronaći pa ću ja reći vam kada budem pripremao epizodu.
A na sve sam mislio pre dolaska u pleme, pa sam u skladu sa praznikom kojeg oni naravno ne praktikuju, poneo uskršnje jaja. I win my egg. My egg. Ali ću ti dati, evo. Bye bye. Bye bye. Sad ti? Ovako, ovo s ove strane, ajde, udari. Pobedio sam i tebe. Ne, sad ti i ti. Ajde, udarajte se vas dvojice da vidimo ko će pobediti. Ajmo. Na Amatovoj glavi vidite ćaću, koji je prvi posljednji put u životu van opasnosti i bezbrižan i danas sigurno neće biti pojeden, već pušten. Vidi sad pošto svi smo pobedili. Naravno da im je sada u glavama. Šta ovaj pokušava sa ovim čudnim jajima? Zašto ih je poneo i čemu uopšte služe? Sad ćemo da vidimo. Evo sad. Evo ga, beži, neka ga. Pusti ga tu. Vidiš sad. Ja sa njima je sad jako čudno zato što ovo jaje je ofarbano, nisam nekada je ofarbano jaja. Vidiš sad. Sad ti ovo ljušti jede. A ni ćaći nije baš bila najjasnija cijela situacija, pa nema mir. Da bi on stoje na moje kosti. Naravno ne bi stojao. Ča. Ajde, tišin, ajmo. O, pobedila baba, dobro. Dej, ajde. Aj sad. Lovim to i ovo, ajde. I tako su bušmani, siguran sam po prvi put u svom životu, doživjeli hrišćanski praznik, ali i čuveno kucanje jajima. Svi su uživali, uključujući i ćaću, koji nije imao nameru da izađe iz moje punđe. Izgubio negdje, gdje? Drž ga! Vidi ga što mi se zavukao u kosu, a? Šida je naravno večito gladan i vešto koristi što je najmlađi, pa uvek dobija više od ostalih u plemenu. Bušmani su lovačko-sakupljački narod, koji lukom i strelom hvataju antilope i drugu manju divljač, ali i sakupljaju jestivo korenje i drugo bilje koje pronađu u ne baš gostoljubivim predelima u kojima žive. Do vode dolaze jako teško, pre svega ceđenjem korenja nekih biljaka. Dobijenu vodu sakriće na sigurno mesto, koje će bez problema naći kada budu imali potrebu za njom. Vole otvoren prostor i vode nomadski život, organizovan po manjim grupama, do 25 muškaraca, žena i deca. Ipak, imaju svoje trenutne naseobine, a napuštaju ih iz više razloga. Ukoliko dođe do sukoba, situaciju rešavaju tako što jedna strana napusti kamp. Kada neko usled bolesti umre u kampu, svi ga napuštaju, jer veruju da je smrt povezana sa mestom gde se pokojnik razboleo i umro. Međutim, najčešći razlog pomeranja kampova je lov, pa ako daleko od njega ubiju posebno velike životinje poput recimo žirafe, kamp privremeno sele na to mesto, dok manje životinje nakon lova vraćaju u postojeći kamp. Kamp mogu da naprave za nekoliko sati, a sve što imaju bukvalno mogu poneti na svojim leđima. A moji novi prijatelji boravit će još neko vreme ovde, jer ako ne ulove nešto u skorije vreme, krenut će dalje, u potragu za područjima sa više lovine, odnosno životinja. A kada smo kod lovine, ne baš lepa sudbina čeka jarca. U želji da prikažem što verodostojnije način života ovog retkog plemena, sljedeći kadrovi neće baš biti prijatni za gledanje, pa vas upozoravam na vreme. Ništa hadzabe ne bacaju, pa u posebnu posudu sakupljaju krv, koju će kasnije popiti. Zbog toga čekaju ovako pored jarca kako bi iscurela sva krv,
jer u ovakvim uslovima tečnost im je možda i bitnija od same hrane. Kada je iscurela i posljednja kap, podigli su jarca i zakačili na drvo, kako bi mu skinuli kožu, sredili za gozbu, ali i uradili nešto što, siguran sam, ne radi bilo koje pleme u bilo kom delu sveta. Ali to sledi nešto kasnije. Sada trenutno skidaju kožu. Ta koža će im koristiti kao odličan pokrivač i štitit će ih u hladnim danima. Kada dođe kišna sezona, u suštini što je otprilike ovaj period, ja imam prilično sreće s obzirom da je sada kišni period, međutim dan je savršen, tako da se nadam da će tako i ostati, kako zbog mene, tako i zbog njih. Ali, bušmani mnogo više vole kišnu sezonu, jer to je period kada je čuvena migracija životinje iz susjednih Ngorongoro kratera i Serengetija, koje prolaze preko njihove teritorije. Pa o hrani ne moraju da brinu, jer im praktično dolazi sama. Jedino što im ometa lov je kratkotrajna kiša, jer može da spere otrov sa strela, pa tek kada prestane da pada, kreću. Ti dani im se bliže, a današnja gozba bit će poput najbolje lovine. Koža je skinuta, pa su na red došle iznutrice. Sada, pažljivo slušajte i gledajte. Rekao sam već nekoliko puta da bušmani ne liče ni na jedno pleme. I to što oni rade, svojstveno je samo njima. Prinuđeni su da preživljavaju svaki dan i kada dobiju priliku da jedu, što im je definitivno pored vode jedini prioritet u životu, oni jedu sve. Bukvalno. Konkretno u ovom slučaju počinju sa sirovom džigericom. Zatim odvajaju masnoće koje ubacuju krv, koju će kasnije prokuvati i pojesti. I naravno, poješće celu džigericu pre nego i što zapale vatru. Ukoliko ste mislili da će baciti creva, ne poznajete bušmane. Iz njih će samo izbaciti fekalije, bez pranja, jer voda je ovdje skup i redak resurs. Nožem će sa buraga kao dela želuca skinuti fekalije i jednostavno pojesti. Tek tako. A gde je hrana? Naravno, tu je uvek i najmlađi Šida, bez kojeg ništa ne može da prođe. Jede sve što mu dođe pod ruku. Sirov burag, džigericu, ali i nešto što mi u prvi mah nije bilo jasno šta je. A tek kad sam bolje pogledao, nisam mogao da verujem, jer u usta stavio je ništa drugo nego penis od jarca, pokušavajući da ga sažvaće i proguta. Ja mislim da jači stomak i šta se ne postoji na svijetu, ja mislim da ne postoji što oni ne mogu da pojedu. Kad sam rekao da jede penis od jarca, još ga nije pojeo, to ćete vidjeti. Evo, daj taj penis od jarca što je. Ika ba? Ika. Jesi ga smandrilja, evo ga ustima. Evo. Allah. Ti bi da igraš, ukusno ti je to, a? Ma super si ti. Baci kosku, hajde. Tako je. Evo ga moj omiljeni prijatelj iz plemena. Čekaj, nemoj tim rukama slučajno, zato što hoću da kažem, ovo sada što vidite oko njegovih usta i sve to, vidite kako je musav. Naravno, pošto je pojeo pola iznutrica od ovog jarca, ovo oko usta, ovo zeleno je zapravo izmet. Tek sam primetio da je izmet kada mi je malo prebacio pet, kada sam osjetio na svoje šace, ali on i to je, naravno.
Naravno, ovdje se ništa ne baca, već sam 100 puta rekao. Ovo kad te ne Ovo što radi, šašoko, je zapravo da premazuje, odnosno skida krv i na neki način suši unutrašnji deo kože ovog jarca. Ali naravno, ova zelena boja potiče pre svega od izmeta ovog jarca kojeg on uzima odavde i koristi ga za premazivanje kože ovdje. Čak koriste i želudačnu kesu kako bi skuvali supu. Ta supa mora da bude zelenkasta da bi bila u sopstvenom soku. Sopstveni sok znači ostaci izmeta, tako da, kao što sam rekao, ništa se ne baca. Nekoliko minuta kuvaju želudac u sopstvenom soku, to jest fekalijama, kako bi smekšao da nekako mogu da ga grizu i gutaju, dok pomenutu tečnost koja ima boju najlepše egzotične čorbe, ali sa ukusom fekalija, jednostavno popiju. Jer kao što sam već nekoliko puta rekao, voda je ovdje redak i najtraženiji resurs. Posle ove nazovimo čorbe, znaju da će imati stomačnih problema, ali je piju. Kada imaju veće probleme poput malarije ili dijareje, kuvaju izmet od impale i popiju po litar te tečnosti, kako bi pročistili organizam. Koliko to ima veze sa čišćenjem nisam siguran, ali zelena čorba, kako je zovu, oduvek je bila na jelovniku bušmana. A za to vreme, drugi deo ekipe pripremio je vatru i ražanj, gde je završio jarac koji se polako pekao iznad užarenih grana. Pa kakva je rođendanska proslava bez pesme i igre? Žene se pripremaju, a i Enđo pomaže. A žurka može da počne. Čekajte, pa gde je ovdje slavljenik? O, evo ga, ovaj najnespretniji. Lako ćete ga prepoznati. Teško ih je pratiti. Imaju čudan rad nogu zveckajući na određene taktove. A tek sada kada gledam snimak, shvatam koliko sam zaista bio van ritma. Međutim, to me nije sprečilo da sa svojim novim prijateljima uživam u savršenom danu, čekajući jaretinu, čiji se opojni miris probijao kroz guste oblake prašine koju smo dizali igrajući.
Tek pri kraju uhvatio sam kakav takav ritam, a za svoj performans čak dobio i aplauz. Puno prašine. Odlično. A došao je i taj moment da konačno pojedemo nešto konkretno za ovih nekoliko dana. Šakva kao poglavica, zaseca jarca i odnosi svakom po komad mesa. Svi smo se smestili oko ražnja i jedino što čekamo je taj mirisni i neodoljivi komad jaretine. Vreli komad jaretine. Ali to njima ne smeta. Uzimaju direktno sa ražnja u ruku. Ne osjećaju ništa na šakama, ali ni u ustima. Pa jedu vrelo meso bez ikakvih problema. U skladu sa situacijom, ponašao sam se isto, pa sam i sam, vrlo brzo, oguglao na vrelinu mirisne jaretine. Alabao, kad to sana bawa pombo. Alabao. Alabao. Alabao, sedih mi betul. Na ono. Sedih mi betul. Terkecil. Evo kelana. Nikad bolje nisam bio. Mama, agak kuat. Kutula mana? Oh, ini nak kutula. Dobro, a? Naravno je dobro. Kako mi je drago što jedete ovako slatko. Kakak. Nikad se nisam osjećao srećnije u životu kad vidim koliko jedan jarac može da usreći ovoliki broj ljudi. Iako bi ovaj jarac bez problema nestao u narednih nekoliko minuta, odlučili smo ipak da ga ostavimo za posla. Da, sve golim rukama, ne bi me čudo da može ovu vatru da preneće rukama. Može, ne moraš. Verujem da je. Šta sad radim? Ovo je sve što je ostalo od jarca, naravno ima tu još dosta mesa, ali još nije sve gotovo, tako da će ovaj preostali deo ovog jarca na ražnju iskoristiti da ga pojedu sa palentom, tako da mogu da unesu mnogo više hrane, s obzirom da ovdje ima priličan broj ljudi. Jako je zanimljivo, nisam ih brojao, a već sam neko vreme sa njima, ali mislim da ih ima preko 20, ali za tu informaciju ću se uključiti u sljedećem kadru. Uspio sam da ih prebrojim, tačan broj je 26. Pa šta je bilo sad? Pa nemoj da plaćeš. To je uobičajen broj ljudi u svakom bušmanskom plemenu, s tim da ovde uskoro očekuju i prinove. I tako, dok se preostali deo jarca polako pekao na ražnju iznad tihe vatrice, završio se još jedan dan u plemenu. Ovaj je bio poseban, jer doživeo sam da mi jedno od najpoznatijih i retkih svetskih plemena priredi rođendansko slavlje, na način koji je svojstven samo njima. A jarac, evo šta je od njega ostalo. Trenutno se sada, što bi rekli, odmaraju nakon tolike količine mesa koje su unijeli u sebe i ja mislim da ćemo ostatak večeri provesti ispod ove kolibice, da će zapaliti vatru i da ćemo kao i sinoć, nadam se, upoznavati jedni druge i pre svega uživati. Jer ovo je definitivno privilegija da budem s ovim ljudima, da osjetim i da upoznam njihov način života koji je daleko iza svega što mi je bilo ikada poznato i pre svega pod velikim brojem zvezda i vedrim nebom. Nadam se da će biti i večeras i vedro nebo, s obzirom da, kao što vidite, malo oblaci dolazi, ali ništa nas ne može sprečiti da napravimo dobro večer, prijateljsko večer i naravno uz njihovu lokalne cigarete. Ay,